Opa, eto sad, kad ovo stavimo ti pusti koze. Da jedu. Ja sad jedu. Bolje s vodama. Pa bolje ostavi za koda, sad će nam i dolom da jedu. Bravo, ko će gajna dol zava. Pazite, ma lakši. A još je njima. Daba još je na njima. Ja sam učerom, učerom sam se jedan. Ali rupa kako je. Hoćemo ureže? Hoćemo. Ostavim ovo, trebam za hranu i to. Pa imamo tu uđiči počku, stavimo ovo. Ićemo da stavimo ovdje džavu. Ja, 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 ja. Ićemo da stavimo ovdje česnaku. Ja. Dobar mi pa ovdje džavu. Ovdje je ovdje. To imaš ovdje bateriju ono, jel da? Ovdje je trebalo. Ono bateriju, rekao. Sad ćemo svi. Čega? Sam učerom, sam se jedin, nikad nikad sam to ugodio. Nemam još ni njega. Čalko, ako će odgovara, dol vam, da ja slobodno napravim, nema nikad sveke. Pa ne, hvala tebi, kako slušaj, ali dojam će mi malo na to pala. Ja i čeku, ako će slobodno u mome dole, ja ne branim, ne škirajući najmanje. Vidioš dole, dole, stvarno super. Pa on nek, to će već, dola, musom vjerati, tudi radi ček, no, opet svoje, svoje, no. Ne ga, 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 Oj mali, hoć. Eto im tam, hej! Borić, odeš. Eto im Borić! Jebe. Jeći. Jovan. Evo, po šoštrišike. Po šoštrišike. Imao sam se u šerifove kući, pa sad znam kad je vedro, kad je oblačno. Bez bicikla. Nije niko, nije niko. Opa! Ja vam te to glavim, dobro. To je veliki, ako je dobro. Dobro, dobro. Samo to, jeste vi to ispravili? Ha? Da bude ono vagu, ravno. Ne, idi malo u stranu, još do donju, Osim. Osim je donju, tam ide. Da, kad bude gor zavrto, onda. Dobro stoji, Bog, gledajte. Ne, onda ona, ne, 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 kad bude drugi šaraf, onda mora nekrati ga. Ravno. Prvi kad god zavrne. Ovako je ovdje ukoj. Dobro, da se bila kruke, samo da. Ispravi musel. Mašini ispravi. Dobro, dobro. Bravo, istore! E sad ukrivi još ti tu. Ne, ne, ono da još željeza malo. Pritegni. Ispravi mašinu, ne volja. Ispravi mašinu. E tako drži. Samo drži. Opa. Hajde, hajde, slovo. Tako sam vam pravi. Hajde, hajde. Pisi, nema stajanje da će zagrijao, pisi. Dobra ti ta mašina, vrate. Sam je skavo. Gdje si je, apsi? Gdje je, ne, stavim onu mašinu. Komplet mašinu mi daj dola. Pusti ti, evo se, tiramo. Pusti ga ovo. Kod da ga navrati da te pusti. Jebo. Nisam ja sjebo, ne ima drugi, ako se ovaj sjebo. Pa nisam sjebo, sjebo samo put. Daj mi sad nekako. Daj, koliko je? Moraš na ovaj stupno, jedan se mre to. Nije, nije puk, nije puk. Nije puk, samo ga malo smrti. Ovo je drugo ga za ovo šrafa. Možda imam jedan, možda imam jedan. Ovo je manji. I kjep. Mašina to ušla unutra. Unutra pila. Zato što mu ušlo od tog ovuša. I to je neku svezu, evo. Nema dobro ništa. Evo, to je šraf sjeba, ali ovo ti je kjepo. Nema, osim nikako. Znam, neješ, ne mreš da ovoj... Ovo je dobar skiču. Tako mogu biti opasati, ali treba malo više očin skutniš. Nemam nikakog ovoga. Znači, kad ti mogu dozvoli, ali nemaš nikakog tipa da on je pravi. E, tako, tako ga mogu. Ovo, zaraf, znači. Nemam se nogi, nikak. Pa nije. Ne, se ću ga skruvati. Ovo,
Stoji ovdje, malo ne buši. Ali da se ja sam sad imao tu, ta hetri. Ha? Da se sad imao hetri taj. Malo, malo, malo. Hej, da se samo sad imao ta hetri. I stavio gušno. Odete, e sad, ura, dugi, ura, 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 a koji se podi jedan set? Dovoj to vat. A? To treba da bude. Jedan set u bura, to se nek podigne. A? Dovojte nam. Evo. Ovo je jako. Ovo je jedan ispored prijatelj. Jedan. Bogi zlopi. E. Sad ćemo da uslikam i ja vas. Slikamo Ibu s kamerom. Asme, asme. Jebe mi, jebe. Evo, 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 gotovo. Ma jebe. Dodajte, us, a hu, us, a i ono buklo. Desni polju prevredno. Tu je tu. Gdje još se moj čače gore napraviti nikak? Da, da. Kada je pitanje žito, mora se napraviti. Ače se iza, Ače će biti glavna uloga u filmu. A nemoj da ga uhvati, nemoj nikak. Ja pa uzmati ga i ga tipi ga upati. Opa. Dobitak. Dobro je. I tu. Četiri, čuvaj toč. Tri, čuvaj toč. Jedan. Dovoljno je. Jel dovoljno? U Boga mi je pokup. Hoće da smanjimo brzinu? Ništa. Ništa neće. Ovo se moraju pokupiti. Smoj, tu. Smoj, brzini. Ne, dobro. Čuvaj nam. E ne podarimo ti, ne podarimo. Još jedno. To je to. Jedan abete. Podaj iz prekupnice. Ovo sandvič, pa on... Dobra stvar, Bogan. Dobra stvar. Pa njih samo zavrneš ovako gdje dvije i dolom pustiš i razvrneš. Dajte go da opašimo još jednu žicu. Eto, hajde, sa strane. I samo pustimo ovo, opaš, ovo,